Da biste otvorili svoju prodavnicu preko Celtico platforme, potrebna vam je samo validna e-mail adresa i 5 minuta slobodnog vremena. Klikom na dugme započnite probni period ili otvorite prodavnicu. Počinjete proceduru otvaranja prodavnice. Za registraciju je potrebno da unesete vaše podatke. Klikom na linkove ispod možete pročitati uslove korišćenja. Štiklirajte da se slažete sa uslovima korišćenja. U padajućem meniju odaberite jedan od ponuđenih odgovora. Nakon popunjavanja svih polja, kliknite na Registrujte se. Potvrda neophodna za otvaranje šopa stići će vam na mail adresu koju ste naveli. Kliknite na link koji vam je pristigao u sanduče kako biste nastavili sa registracijom. Na strani koja se otvorila unesite ime vaše web prodavnice. U padajućem meniju izaberite šta ćete prodavati i kliknite na Sledeći korak. Izaberite neku od ponuđenih tema za vašu prodavnicu. Kliknite na Otvori prodavnicu i sačekajte da se završi procedura. Vaša prodavnica će biti otvorena na poddomenu ime koje ste uneli .celtico.com. Čestitamo! Otvorili ste svoj novi web shop kojim ćete upravljati iz Celtico admin panela.